Isigmen je manastir prvorazrednog nivoa, uzoran i manastir u kome možete mnogo da saznate o praktično izvorima naše vere i o tom isihastičkom pristupu pravoslavnih, koji se sačuvao do dana današnjeg u izvornom, u pravom, u punome smislu. Oni žive pod devizom ortodoksija i tanatos, dakle pravoslavlje ili smrt, što je ispisano na fasadi njihove tvrđave koja je okrenuta prema moru, tako da može da se uvek kad se prilazi vidi, znači na crnom platnu piše to, pravoslavlje ili smrt. I drže se toga, znači, kroz sve vekove. Oni imaju veoma lošu komunikaciju sa Vaseljenskom patrijaršijom, jedva nekakvu administrativno sa Grčkom pravoslavnom crkvom, naravno da moraju da održavaju administrativne veze sa opštinom u Kareji, Svetogorskom, ali najbolje se nekako slažu sa našim hilandarcima. Jedni drugima su uvek na pomoći i pošto je u starini, pogotovo poslednjih par vekova, recimo 19. i 20. manastir Isigmen je bio u vrlo lošem materijalnom stanju. Uvek je hilandar priticao u pomoć da se bratstvo održi. U manastiru Isigmenu postoje različite anegdote. Oni se bore na svoj način, znači za sve i protiv svih. Oni su veliki protivnici ekumenizma. Oni svakoga papu koji se pojavi, znači na sceni, prokuna, anatemišu. U manastiru Isigmenu u svim generacijama bilo je uvek po nekoliko Srba koji su naklonjeni ovakvom načinu života, pa i danas ih ima nekolicina. Iz 2004. godine, kada se dogodio veliki požar u Hilandaru, dakle, za manje od pola sata, gotovo čitavo bratstvo Isigmena je dojurilo u manastir da pritekne u pomoć. Manastir je, znači, ustrojen na isihastički način, znači na pravi onaj podvižnički, kako je to od početka monaštva narečeno, znači još po pravilima iz palestinske pustinje i iz pustinje u Egiptu, često pokušavaju da ih pomere sa Svete gore, jer su za Svetu goru i za Vaseljensku patrijaršiju remetilački faktor, znači oni dižu onu prašinu koja nije popularna u onoj, praktično državnoj administraciji. Međutim, imaju veliku zaštitu starokalendaraca grčkih, tako da najverovatnije predstoji im dugi i beričetni život.